slika na portalima. Buket zagrljenih igrača leži na travi. Ispred njih Sever koji u transu luduje, a on nosi broj 18 i stoji ovako. Zove se Marko! Dodajemo gas i prestajemo da tapšemo. Stefan Nikolić! Za ceo Novi Sad sledeći istrčava na dres Elmir Asani! A sada trenutno u našem klubu igraju dvojica s ovim prezimenom. Jedan stoji među stativama, a drugi je juče bio na terenu. Spremite ruke i viknite za mnom, Sergej! Ruku nastavljamo, Jovan Stojanović! Još jedan sin u naručju, još jedan čovek koji je ponovo našao kuću. Čovek koji se zove Igor, a preziva Đurić. Igor Đurić i naslednik. Za njim još jedan junoša, Georgije Ilić! Za njim Marko Kordić! Aplauz, ruke gore, Nikola Popara! Sada Emil Rocko! Za Emilom Luka Grgić! A onda idemo sad svirako. Kada smo pomislili da će biti gusto, da treba izdržati u drugom poluvremenu, bio je to jedan prekid. Naši igrači su se namestili na standardnu ofanzivnu formaciju i on je iznenadio. Dame i gospodo, ja ću reći Srđan! A sve je počelo tako. Oni su nešto kao napali, a onda smo mi uzeli loptu u svoje noge. Krenuli smo levo, desno, kroz sredinu, hoće, neće, a onda je na teren stupio majstor. Dame i gospodo, čovek koji nas je zadužio i ostaće upisan u istoriju fudbalskog ovog grada. Došao, video i pobedio Enver! Da zapamtiš, gde god odeš, kako god da bude, ovo je tvoj dom isto. Dobrodošao uvek u Novi Sad, Envere. Kao i svi drugi igrači, ovo je naš grad, ovo je naš dom, a da sve bude rešeno. Penal protiv Vojvodine. Tako znači.
opet penal, među stativama stoji grof Srđan. Sa nama je kondicioni trener Miloš Bašić.